Dr. Mijedrag Damjanov kandidat je Demokratske stranke za poslanika u Skupštini Vojvodine. Predao je Gradskoj izbornoj komisiji kandidaturu, iako je bilo potrebno 200, dr. Mijedrag Damjanov je prikupio 351 potpis, a Demokratska stranka je prva predala kandidaturu. Pre svega želim da pozdravim i da se zahvalim sugrađanima koji su mi dali poverenje. Meni je čast i zadovoljstvo što ću učestvovati u ovom izboru za pokrajinskog poslanika. Takođe se zahvaljujem i mojoj stranci koja je uspešno to odradila i prvi smo predali. Mi smo sakupili 350 glasova, 351 od 200 koliko bilo potrebno. Ja ne bih se upustio ovo da ne verujem u sve ovu svoju aktivnost i nadam se da će građani prepoznati u mene, ako ništa drugo, jednog iskrenog borca, što sam i dokazao svojom aktivnošću do sada, pre svega u svojoj mesnoj zajednici. Takođe i drugim učesnicima u ovom izboru želim da imaju uspeha. To ćemo prepustiti građanima, ali samo mogu poručiti našim sugrađanima da se prosto oslobode svih presija, da po svojoj savesti biraju i da biraju stvarno one ljude u koje iskreno veruju. Vrlo je važno imati ljude u vlasti u pokrajini i direktnu vezu sa građanima. Ja, što se mene tiče, mogu im obećati da ću dati sve od sebe da ispunim zadatak u koji sam sada krenuo i nadam se da će se to dobro završiti. Damjanov je specijalista ortopedije i načelnik hiruškog sektora ortopedskog odeljenja Zrenjaninske opšte bolnice Đorđe Jovanović, a kandidat je na dopunskim izborima u izbornoj jedinici 17 Zrenjanin 3, koja obuhvata mesnu zajednicu Zeleno polje i još 16 sela. Izbori su zakazani za 17. februar.